Ljubitelji košarke u Pirotu sutra će imati priliku da uživaju u pravom spektaklu. U direktnom duelu dve prvoplasirane ekipe odlučit će ko je najbolji u drugoj muškoj ligi grupa B. Prvu utakmicu u gradu na Moravi Čačak 94 je dobio ubedljivo. Pirot će pokušati da se revanšira na pravi način. Na strani gostujućih tima iskustvo, na strani Pirota mladost i vatreni navijači na tribinama. Veliki izazov pred nama, pogotovo iza ovog prvog kola gde smo na neki način deklasirani, ali smo, da kažem to, muški podneli i podigli se, tako da očekujemo da za vikend, to duše, ne za vikend, nego da sutra budemo mnogo bolji nego u prvom kolu, da budemo na nivou igara koje smo prikazali u proteklih 7-8 nedelja i da pokažemo da, eto, taj kapacitet naš koji je evidentan, potentnost koju imamo i napadačku i odbranbenu, nadograđujemo i podižemo iz kola u kola. Kako do pobede, šta će odlučivati? Neće biti lako, to je baš tako, ali oni su ekipa koja je bogata iskustvom, pojačana za ovo kolo sa još jednim igračem iz KLS-a, Matija Popović, i da kažem, još su jači nego što su bili, ali smo i mi jači i bolji, probat ćemo da im pariramo trčanjem, skokom, vidjet ćemo Čačanska, kako se kaže, Morava, šuta, a imamo i mi malo ovde vode gde smo makali ruke, pa se nadam da ćemo i mi da pogodimo. Košarkaški klub Pirot opet neće biti kompletan, ali će igrati super talentovani košarkaš Crvene zvezde Lazar Đoković, koji je na pozajmici u Pirotu. On je sjajno debitovan u utakmici protiv Morave u Vladičinom Hanu. Đoković je 2004. godište i on je momak sa kojim treba raditi i obazrivo. On je izašao iz rehabilitacije, ekstremni talent. Biće u konkurenciji, igraće, igrao je ovu kup utakmicu. Tu moramo da doziramo minute i da budemo baš obazrivi. Rezultat je važan, ali je važnije da deca budu kako treba. Imamo problem, ne da nam se nešto, ali nije, kako bih rekao, stalno nam po neko fali. Ove nedelje Strahinja neće igrati, Stanković, a ima problema sa prehladom. Testiranje nije pozitivan, ali je odlučio da ipak odmori ovu. Lazar Dimovski se vraća iz povrede, tako da ćemo, eto, imamo dva Lazara nova za ovo kolo. Centri Pirota Nikola Gašić i Pavle Stepanović imaće težak zadatak da zustavi iskusnog Pantića, koji u prošloj sezoni igrao za Pirot. Ta prva utakmica, ono, baš je bila sa velikom razlikom, ali sve se promenilo, mi smo vezali 6 pobjeda, tako da očekujemo pobjedu sad i kod kuće, idemo na pobjedu. I pozvao bih ljudi u što većem broju da dođu da nas podrže. Ti Gašić će imati težak zadatak, imaju ozbiljnu centarsku liniju. Tako je, Pantić je najiskusniji centar u ligi, tako da čast igrati protiv takvog igrača u ovoj ligi. Utakmica košarkaški klub Pirot Čačak 94 igra se u hali Kej sutra od 16:30 uz direktan prenos na televiziji Pirot. Bez obzira na to, pozivamo sve iskrene ljubitelje košarke da sutra u 16:30 budu u hali Kej i pomognu pulenima Zorana Milovanovića da stignu do 7. uzastopne prvenstvene pobede.